Dolazimo sad do tvoje omiljene teme feminizma. Ove, hteo sam zapravo da te pitam kako gledaš uopšte na to sve i uopšte na tu jednu tendenciju koja se ispoljava sve više na globalnom nivou ka toj jednoj dominaciji ženskog principa u odnosu na muški. To što mi deluje bukvalno kako vreme odmiče, da je biti muškarac već postaje kao sramotno na neki način, da si idu u tom pravcu. Mi je to potpuno ludilo. Kad pričamo o toj nekoj ravnopravnosti, ravnopravnost je super, ali kao što si rekao, ravnopravnost ne znači da smo isti. To su dve različite stvari. Baš me zanima kako posmatraš sad na tu jednu, na taj jedan tornado u kojoj smo nekako svi sad ovaj ubačeni i u kom očigledno ni ti koji zagovaraju to nešto ne znaju točno šta rade, a opet i ovi koji ispaštaju ne znaju kako s tim da izađu na kraj. Mislim, baš je jako kompleksna tema. Ja moram prvo ono da krenem od toga da je meni taj neki deo, znači taj feminizam je zapravo, bar ovaj o kojem ću ja pričati, nisam stručnjak za feminizam, ali ja sam za ove posljedice njegove. Postoji jedan deo ženske rane koji postoji, veoma je stvaran, veoma smo zlostavljane, silovane, potlačene i dalje u nekim delovima sveta, teško je, stvarno je teško i nećemo se pravimo da nije. Da, i ti se time baviš, što je sjajno. I ja, ogroman deo mog rada je oslobađanje toga, dozvola ženi da bude žena i da doživi svoju seksualnost i da uživi svoje uživanje i da nema tu sramote, blama, srama, da bude to što jeste, da kaže to što misli, znači sve je to. Ipak, s druge strane, postoji taj, mislim, bes je taj katalizator. Znači, ženski bes je jako bitan faktor u oslobađanju žene. Potlačene žene. Znači, ako je žena potlačena, ona mora besom da se oslobodi. Simbolički bes oslobađa i dosta energije koja je zarobljena u traumi. Znači, to je jedna jako bitna sila. Ženski bes je zapravo ono šta je feminizam, kad pogledaš malo bolje. Zapravo, žene su besne i sad hoće sve da i svoje rane promene. Šta je problem? Što taj bes može da stigne do negde. I od jednom momentu taj bes više nije konstruktivan, on je destruktivan. Ideološki na neki način. Prosto je bitno da shvatimo da ne možemo da se zakucamo u jednoj tački, da mi moramo da tečemo. I da ako sam ja bila zaleđena, ne znam, 1000 godina, i sad sam se oslobodila tim besom, bukvalno odledio moje telo, odledio moje traume, svaka mu čast. I sad sam odleđena. Sad je vreme da se, razumeš, spusti ta vatra. Jer više, sad me spaljuje. Sad me spaljuje. I sad se to dešava na svetu. Sad taj ženski bes spaljuje. Ljude, žene, decu, muškarce. Sve spaljuje. Bukvalno spaljuje život sam. I sad moramo da shvatimo, ovaj bes će uništiti ovu planetu, moramo da ga stavimo pod kontrolu i da se vratimo, da se setimo da smo ovo radile da bi bile žene, a ne da bi bile aždaje. Da, nova inkvizicija. Jer smo bilo nam je zabranjeno da budemo žene, bilo mi je zabranjeno da zapravo budem mekana. Kad bi bila mekana, neko bi me zloupotrebio. Bilo mi je zabranjeno da uživam, da idem i da berem cveće na livadi, jer bi neko došao da me siluje. Razumeš, to su bili problemi. I sad, okej, više nije taj svet, oslobodili smo. I sad je vreme taj bes da kažemo, okej, bes je odradio svoje, hvala besu, hvala revoluciji, hvala, okej. Ali više, znači, sad je destruktivan. Sad kao, ajde se vratimo da budemo žene. Što uopšte znači biti žena? Kao, postoji dokumentarac What is a woman? Kao, mi smo došli na mjesto u civilizaciji da kao ne sme niko da kaže žena je ona koja rađa. To je kao, razumeš, to je politički nekorektno. Mislim, Svi ti koliko je to ludo? A to je, mislim, biološka činjenica. Ja ne kažem da nisi žena ako ne rađaš, ali prosto priroda ženskog roda u svakoj vrsti, ne samo ljudskoj vrsti, ono, svim sisarima, ženka rađa. Mislim, to kao, šta kao pas, ne znam, možda, mačka nije mačka, nego je mačak, jer kao, mislim, nije rodila ili ne znam, mislim, totalno suludo. Tako da taj deo je jako bitno, znači ne da potisne, ja nisam nikad za krajnosti, nikad za to kao ajmo sad sektaški u jednu ili drugu kraj, stvarno ne volim to. Tako da vidimo šta ima smisla, šta koristi, šta nas isceljuje, a šta nas uništava. I tebi sam pričala svoju ličnu priču, ispričat ću i ovde taj mit, tako moćan mit u ženskom besu, ako mogu, ako imam naravno, vremena. Naravno, imamo ovaj, vremena. Hinduistički je mit, ali je predivan, tamo su se više bavili ženskom tom arhetipom ženskog besa. I sad, neće biti savršeno prepričano, jer nisam... Ali je sjajna priča. Ali je dobar mit, nego čisto ako postoje neki hindu stručnjaci, oprostite, nisam želela nikog da uvredim, poenta će biti tu. Ali u svakom slučaju postoje, meni je moj učitelj pričao priču. Postoje, došao je neki zli demon na svet, veliki, najstrašniji, i sve vojske ovog sveta nisu mogle da ga poraze.
I onda je taj vladar sveta, neki car sveta, tada dotišao kod Boga, Krišne, vrhovne svesti, da traži pomoć. I Krišna mu je rekao, zovi Durgu. Durga je žensko božanstvo, ili Kali. Uništenja, svega i svačega, ali između ostalog uništenja i transformacije. I onda je Durga došla i krenula da ubija i shvatila da svaki put kada ubije jednog od tih demona, kada se on raspadne i padne na zemlju, iz tih njegovih delova izraste još jedan demon iz njegove krvi. I onda je Durga počela da pije njegovu krv i tako je pila, napila se krvi i na kraju uništila demona. I super, spašen je svet. I šta se dešava dalje? Poludela je od sve te krvi što se napila, poludela je od svog besa i nastavila da uništava sela i kuće i gradove i sve normalne ljude. I onda je opet ovaj vladar tog sveta došao kod Boga i rekao, Bože, šta da radim? Ubila je demona, sad uništava sve redom. I onda je ovaj Krišna rekao, kako to biva u hinduističkoj toj religiji, kaže, idi zovi Krišnu, nisam baš ja sa ženama. I onda je ovaj zvao Krišnu, ovaj Šivu, i Šiva je ovaj, on je taj, ume sa ženama, što se kaže, malo je pametniji, prepreden. I gleda nju kako uništava i kao kapira da nema šanse da joj sad suprotavi da vadi mač, nešto s njom da se tuče, to će, neće uspeti. I onda je zaključio da će da legne među te mrtve, baš tako da ona njega zgazi. I u momentu kad je Durga ili Kali, sada to uprostite, njega zgazila, zgazila svog muža, da se tako izrazim, Boga vrhovnog jednog od, shvatila je šta radi i odjednom se pretvorila u opet neku nežnu boginju, da li Parvati Sarasvati, nemojte me hvatati za reč. Znači, suština, mi smo baš sad na civilizacijski, na mestu tog gde ona toliko uništava sve redom i bukvalno muškarci padaju mrtvi na zemlju. Ono, nema ih više u pornografiji, u alkoholizmu, u zavisnostima. Bukvalno muškarci izumiru, testosteron izumire. Mislim, izumire snaga muška, ne izumiru muškarci. Da, bukvalno je kao, kad ćete shvatiti ono, da ne može besom sve. Ne može time, može donekle, ali uništit ćeš i decu i sve.